najljepše, bolje vas našli. Idemo, svaka nova godina u našim životima donosi neke nove priče i nove iskustva, a o avanturama koje su tek pred nama ne može nam niko drugo bolje reći nego vi, gospodine. Hvala. Preosvećeni vladiko, poštovani kolege iz ostalih gradova, dragi odbornici, funkcioneri, direktori, ili da vas bolje pozdravim u dve reči, sve da vas pozdravim sa dragim prijateljima. Hvala vam što ste i ove godine došli na Svečanu akademiju povodom Dana grada, povodom Dana oslobođenja od Turaka. Ove godine, kao što vidite i kao što su voditelji rekli, slogan ove akademije jeste Pirot grad koji traje. To je slogan koji treba da nas podsjeti da je Pirot bio i trajao mnogo pre nas, da će biti i ostati i trajati mnogo posle nas, a da mi koji sada trenutno živimo u gradu, treba da se trudimo svi na bilo kom mestu da uložimo trud da Pirot bude bolje, uspešnije i lepše mesto za život. Želim da kažem da je 2017. godina za Pirot bila mirna i uspešna godina i da izrazim nadu i želju da tako bude i 2018. godina. Da takođe iskoristim priliku da svima vama čestitam novu godinu i božićne praznike, da vam zaista zaželim jednu lepu, mirnu 2018. godinu, puna dobrih vibracija i da uživate i u porodici i na poslu, ali i u našem lepom gradu. Hvala vam.